Poštovani gledalci, kroz Narodni muzej Kikinda u 2013. godini prošlo je preko 27.000 posetilaca. Kako tu brojku povećati u 2014. godini? Šta ono što će muzej ponuditi? Tema je današnjih novih priča. Tim povodom u studiju VK televizije Lidija Milašinović, direktorka Narodnog muzeja u Kikindi. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Mi smo vrlo svesno počeli 2014. godini ciklusom novih priča koja se bave kulturom, radom kulturnih organizacija u opštini Kikinda, pre svega kulturnih ustanova. I veoma nas je obradovao i pozitivan tekst u lokalnom nedeljniku Kikinske, gde ste vi izneli nove planove za predstojeću sezonu i istakli kao veliki uspeh zabeleženu brojku od 27.000 ljudi koji su posetili izložbe i različite manifestacije koje ste imali. Da li je izazov povećati tu cifru i koliko je realno očekivati da se ta cifra poveća imajući u vidu odliv stanovništva, smanjivanje populacije itd.? Pa mi smo jako ponosni na tu cifru i cifra je veća iz godine u godinu. A u tih 27.000 posetilaca se ne broje oni koji su dolazili na razne koncerte, na književne večeri i slično. Dakle, na Kikinsko leto u dvorištu. Kikinsko leto u dvorištu. Tu ne brojimo prosto te posetioce, mada i oni svi kada dolaze, uvijek sve najave idu tako da će biti književno veče u sali Narodnog muzeja, da će biti nešto održano u dvorištu Narodnog muzeja. Dakle, to isto jako važno da svest posetilaca koji dolaze je takva da oni dolaze u Narodni muzej, organizovali mi to ili ne, i mislim da je i to isto jako važno. I oni prilikom dolaska nekim drugim povodom prođu kroz muzej, vide našu prodavnicu suvenira, nešto malo vide uvek i od stalne postavke, i sasvim sigurno to daje podstrek da se vrate i da budu baš posetioci Narodnog muzeja. Ova poseta je, ja mislim, jako dobra. To je preko 50% stanovništva Kikinde. I mislim da je jako značajno povećanje te posete, naravno uvek moguće, do koje cifre ne znamo, ali sasvim sigurno možemo da je premašimo u velikoj meri kad bismo postavili novu stalnu postavku koja bi bila sad znatno modernija od ove postojeće i uvođenjem raznih interaktivnih sadržaja. Trenutno je u pripremi jedna onako lepa brošurica, flyer, ne znam kako to da nazovem, u stvari ponuda školama da drže časove u muzeju na različite teme. A dakle, mi ćemo im ponuditi određene teme iz različitih oblasti, da li je likovno, da li je istorija, da li je geografija, arheologija opet ide pod istoriju i prosto ćemo... Možda čak i biologija. Čak i biologija, da, zato što imamo prirodnički. Jeste, i mi imamo prirodničku zbirku izloženu u okviru stalne postavke i mi sad nudimo školama da deca prilikom učenja gradiva, pa kada dođe čas ponavljanja ili negde između, prosto dođu i prisustvuju jednom času u muzeju i sve to što uče u školi vide negde praktično ili period iz istorije koji uče, recimo da je to 19. vek, uvek se uči neka šira istorija, a zašto sad tu ne bi postao jedan čas lokalne istorije, dakle da deca nauče šta se istovremeno dešavalo u Kikindi u 19. veku. Tako da vidjet ćemo, mislim, saradnja sa školama nam je sve bolja, naročito angažovanjem kustosa pedagoga koji onako stvaruje iz godine u godinu se čvršću saradnju. Govorite slobodno ime osoba. Dragan Kjurski, i mislim da je to jeste način da privučemo posetioci i da u stvari edukujemo buduću publiku. Ono sa čim se mi sad suočavamo je da mi imamo publiku, ali nama treba i malo kritične publike. Dakle, ta kritika koja je argumentovana je uvek dobra i uvek je pozitivna. I ono što mi zapravo hoćemo je da naučimo sve posetioce da kada god odu negde, obavezno posete neki muzej, da bi videli šta neko drugi nude, da bi mogli da uporede sadržaje kod njih i kod nas i da bi uvek imali tu neku kritičnu masu, dakle, koja bi nas uvek forsirala da idemo napred i da ti sadržaji budu uvek sve bolje i bolje. Mi to radimo sami i uvek su negde posle svih manifestacija koje imamo i svih izložbi, naše evaluacije su uvek jako kritične. Uvek se svode na to što nije bilo dobro. I ja mislim da taj način rada možda ne prija svakom, ali jeste dobar, jer prosto nemamo konkurenciju, mi smo jedini muzej u gradu
i mogli bi sad ovako da budemo slavni sa 27.000 posetilaca, da budemo zadovoljni, da ne moramo više ništa da radimo, ali naprotiv, dakle, mislimo da ovo u stvari jeste podstrek da iz godine u godinu imamo sve više posetilaca i sve više bogatijih i zanimljivijih sadržaja u muzeju i upravo su deca ta koja će i za 10 godina i za 20 godina i nadalje biti publika muzeja, ne samo našeg, nego i nekog drugog i naš cilj je da ih naučimo da vrednuju sadržaje koje im se predstavljaju. Kada kažete dajemo ponudu prosvetnim radnicima da drže čas u prostorijama muzeja, da li vi tu mislite zaista samo na određenu salu u kojoj je određena zbirka postavljena ili nudite i stručnu pomoć kustosa i još nekih zaposlenih koji bi mogli u saradnji sa određenim profesorom, nastavnikom da, objasniti sve ono što je na policama? Da, mi u stvari, to je kompletan program u kojoj je uključen tim ljudi, dakle od kustosa pedagoga do kustosa tog nekog određenog odeljenja, vodičke službe i ta radionica je osmišljena u trajanju od 45 minuta, ima svoj uvod, ima neki centralni deo, ima zaključak. Nastavnik je tu da, mislim, bukvalno i on učesnik radionice, mi ne tražimo od nastavnika da se oni posebno pripremaju za tu radionicu, nego eto da dođu sa decom i da i oni sami nekim možda sugestijama pomognu. Iz domena sad pedagogije mi to nemamo, ali prosto mi nudimo jedan kompletan čas u kojem mogu da uživaju ne samo deca, nego i nastavnik koji dođe sa đacima. I kakve su, da li je već bilo nekih prvih reakcija drugo polugodište je počelo? Mi te radionice sporadično državamo već godinama, ali sada nismo još poslali ponudu onako, sve od početka do kraja napisano, onda mi imamo te časove s vremena na vreme, istorija nam je veoma popularna. Ali do sada je uvek to bila inicijativa samog prosvetnog radnika koji se najavi. Da, nastavnik, oni znaju da to može i onda nastavnici kad se organizuju, kad imaju slobodan čas, oni se najave pa dođu, a sada mislimo da to malo, treba malo ozbiljnije da radimo na tom sadržaju i da ga prosto postavimo na neke ozbiljne temelje, da svi znaju kad može, koliko ta radionica tačno traje od momenta kad dođu, da bi prosto i oni mogli da se organizuju sa decom. I to bi značilo da kada nastavnik dovede decu, oni ne plaćaju članarinu? Ili unapred moraju da imaju godišnje članske karte? Pa bilo bi lepo kad bi oni imali godišnje karte. Mi smo sad, u toku trajanja zimskog kampa, deca su kupovala godišnje karte, nisu plaćale te pojedinačne ulaznice koje koštaju 80 dinara, jer se prosto godišnja karta isplati. Godišnja karta je 200 dinara i važi za sve sadržaje koji se dešavaju u muzeju, dakle za sve radionice, za sve izložbe i za Noć muzeja i za Mamut Fest i deca su kupovala godišnje karte i mislimo da, mislim, bilo bi jako lepo kada bi deca sva imala te godišnje karte i ta cena je takva, to je na neki način izlazak u susret kikinskoj deci. Dakle, ne možemo da pravimo razlik između deca iz Kikinde i deca iz Zrenjanina, na primer, i da deca iz Kikinde ne naplatimo baš ništa, a deca iz Zrenjanina 80 dinara, ali zato deci iz Kikinde možemo da ponudimo te godišnje karte za vrlo simboličnu cenu. A te karte niste do sada nudili preko škola? Nudili smo ih uvek, ali znate kad nudite nešto da prodate, a ne nudite šta je proizvod, šta oni kupuju. Dakle, mi nikad nismo zapravo ponudili prodajemo kartu, a nudim vam tačno to. Nego je uvek bilo prodajemo kartu, a znate, možete cijele godine da dolazite. To nije dovoljno. I mislim, to dobrosto nigde nije dovoljno. Kad uđete u prodavnicu, znate tačno šta ćete da kupite za određen iznos novca. I sad smo to negde usput shvatili da ne može tako da se proda godišnja karta, nego je naš posao da mi prvo pripremimo tačno sadržaj. Šta je to što deca mogu da dobije sa tih 200 dinara u toku jedne godine i mislim da smo sad konačno našli način kako to da realizujemo. I imate li podatak koliko je godišnjih karata prodato u 2013. recimo? Pa nije puno prodato, ono što je naša praksa je da petim razredima poklanjamo. Svim učenicima petog razreda mi poklanjamo godišnje karte negde oko Mamut Festa. Razmišljali smo da li da to budu prvi razredi, prvaci ili petaci i na kraju smo se odlučili za petake.
nekako uvek sve ide prema cima, što jeste normalno i treba tako, ali petaci su već samostalniji i ta deca koja dobiju godišnje karte se često vraćaju i dolaze sami. Organizuju se, ne znam, drugarice i drugari, pa su upotom popodne, šetaju se po trgu, ako je lepo vreme, pa svrate malo u muzej, imaju godišnje karte. To je nešto što je jako lepo i to je neka naša praksa i mislim da ćemo je nastaviti. Da na taj način... znači da subota popodne postaje atraktivna? Pa inače je atraktivna subota popodne u muzeju. Mi nekako imamo posetioci. To je naše radno vreme do 8, koje je malo neuobičajeno za muzeje. Većina muzeja radi do 5 ili do 6 sati. Ali ja ne znam, Kikinđani, čini mi se da su se navikli na ovo radno vrijeme do 8 sati uveče i mi imamo često u 7, pola 8 posetioca. Imali biste vi do 9 i 10? Verovatno, da nekako radno vrijeme do 4, 5, dok ljudi odu kući, dok ne znam, ručaju, malo se odmore, izađu u šetnju, to manje to neko vrijeme kada njima odgovori, kada imaju zapravo vremena da dođu u muzej i da provedu, ne znam, negde oko sat vremena. I da se vratimo na ove ostale kategorije publike koja dolazi. Vi ste konstantno usmereni na one najmlađe da biste im izgradili ukus i da bi oni postali publika koja se vraća. A šta je sa starijim kategorijama? Imamo i starije kategorije. Starije kategorije, imamo godišnje karte za starije kategorije koje koštaju 400 dinara, ali starije kategorije privlačimo preko izložbi. I izložbe u toku godine u galeriji su koncipirane tako da prosto za svakog postoji nešto. Da sve budu, da budu raznovrsne, nisu to više samo likovne izložbe, to su izložbe iz bukvalno najrazličitijih sfera interesovanja i to jeste način da privučemo publiku. Ono što je meni jako zanimljivo, recimo je sad izložba Nikole Tesle koja je bila u decembru i januaru, za koju su ciljna grupa bili najviše muškarci, i to starije, ne znam, neke starije starosne dobi, ali što je jako zanimljivo, imali smo jako puno tih posetilaca te ciljne grupe, ako uopšte može da se izdvoji, ali mislim da je to u stvari pravi uspeh, kad vi uspete u toliko godine da imate izložbu koja je malo više ženska, recimo. Sad u 2014. A koja je to izložba je bila malo više ženska? Evo sad će biti, u 2014. planiramo izložbu Srebrno posuđe. To je posuđe iz zbirke Etnografskog muzeja, veoma je lepo, dakle i posuđe i jesce, ima različitih predmeta i ja stvarno mislim da je to onako prilično ženska izložba i da je to nešto gde ćemo mi privući malo više ženske populacije. Dakle, to je nešto što jako pažljivo treba sagledati kada se dogovara neka izložba i videti šta je zapravo sadržaj te izložbe, tako da mi na kraju godine imamo pokrivene bukvalno sve ciljne grupe. Ono što je jako važno, recimo, kod dolazaka deci u muzej, što se deca često puta posle toga vraćaju sa roditeljima. Dakle, deca vide nešto i onda ispričaju kući i oni vrate roditelje u muzej. Dakle, sa celom publikom treba jako pažljivo raditi. Ono što je naš cilj je da građanima i svim posetiocima prosto stavimo do znanja da su muzeji namenjeni svima, da muzeji nisu ustanove namenjene samo intelektualcima ili ne znam, ljudima koji su obrazovani samo u tim nekim granama umetnosti. Muzeji, naprotiv, muzeji su pravljeni bukvalno za sve i sve to što mi čuvamo i što sakupljamo je vlasništvo svih nas. Dakle, nije vlasništvo ni muzeja, ni tog nekog kustosa koji se brine o zbirci, nego svih građana i prosto ne treba niko da misli da ne treba da dođe u muzej i da neće shvatiti o čemu mi to tamo pričamo. Dakle, naš cilj je da svako zna da može da dođe u muzej kad god i mi smo tu da prosto pomognemo da neko sazna nešto više u nekoj oblasti koja ga naročito interesuje. To jeste naš cilj i muzeji u svetu su to... prevazišli su taj problem pre, ne znam, recimo možda 10-20 godina i muzeji su bukvalno namenjeni svima i vi možete najrazličitije ciljne grupe da vidite u muzejima. Mislim da smo i mi sad iz godine u godinu i evo s ovim ciframa koje ovako rastu, negde uspevamo u tome jako dobro, ali trebamo još da radimo naravno.
Počeli ste da najavljujete žensku izložbu. Ja bih volila da to bude uvod u izlistavanje svih izložbi koje ste predložili svojim programom rada za 2014. Tako da sada čujemo šta ono što sve možemo očekivati od tematskih izložbi. Da. Ja sam ovo srebrno posuđe je planirano za april, ali pre toga ono što je nama jako važno je 7. februar kada otvorimo izložbu o Mihaelu Bonu, odnosno o porodici Bon. Izložba se zove Bonovo kraljevstvo cigle i crepa i mislimo da je jako važna ta izložba. Dakle, Mihael Bon je neko ko je izgradio današnju fabriku Toza Marković, onda se zvala Bonova ciglana, i takođe neko ko je izgradio livnicu, prvo kao svoju radionicu, zatim je izdvojio iz tog koncerna kao posebnu fabriku i zapravo Kikinda svoj industrijski razvoj posle Drugog svetskog rata, pa evo sve do danas, u velikoj meri duguje Mihaelu Bonu. Danas bi nam ponovo trebao neki Mihael Bon. Danas bi nam, da, jako trebao Mihael Bon, kako stoje stvari u Kikindi. To je ta razlika između, to je ta privatna svojina, dakle, to je prosto bilo njegovo, on je to nasledio od oca, izgradio dalje, razvio tu fabriku. I nama jako žao, mi u muzeju imamo jako malo predmeta. I Kikinđani ne znaju dovoljno o toj porodici. Ja mislim da neki Kikinđani vjerojatno ne znaju uopšte ko je bio Mihael Bon. Oni stariji sasvim sigurno znaju. Pitanje je kakva je ta slika o Mihaelu Bonu, kako je sačuvana u sećanjima Kikinđana. Dakle, kako oni doživljavaju Mihaela Bona. I mi pravimo tu izložbu za 7. februar, dakle to je izložba koju realizuje naš muzej isključivo. Jeste li stupili u kontakt sa nekim potomcima, koliko uopšte živih predstavnika? Pa mi smo probali da, bit će sve na izložbi, ali to je nešto čime se naš kustos istoričar Vladislav Vujin bavio već godinu dana, možda čak i duže, prosto izluđujuće da je neko imao sve to i da sad mi nemamo ništa i ne možemo da pronađemo ništa. Uspeli smo posredstvom jednog našeg prijatelja da stupimo u kontakt sa potomcima Mihaela Bona, to bi sad bili praunuci recimo. A one žive? Čukun unuci, žive u Nemačkoj, ali uopšte ne znaju ko su. Dakle, i ne znaju srpski, nisu bili nikada u Kikindi. Ne znaju srpski naravno, nego ne znaju da im je deda, čukundeda, pradeda, kogod da im je bio, ne znaju da se prezivao Bon, ko je bio Mihael Bon, i niko nije uputio zahtev za restituciju. Drugi deo naslednika živi u Americi i njih ne možemo da ih pronađemo. Neko se tu, to su, pričamo, dve unuke Mihaela Bona koje su posle Drugog svetskog rata napustile Kikindu, ocelile se jednu u Nemačku, jednu u Ameriku, udale se tamo, prosto one se više ne prizivaju Bon. Kažem, potomke ove jedne smo pronašli, ali oni ne znaju uopšte ko su. I ono što nama, meni lično jeste najtragičnije, najzanimljivije, sad ne znam ni sama, je to da niko nije uputio zahtev za restituciju, niko se nije obratio istorijskom arhivu u Kikindi da bi pokupio katastarske podatke i tako dalje. I dakle, oni ne znaju. Oni ne znaju ko su ili znaju, ali ih to uopšte ne interesuje. Dakle, potpuno su se okrenuli nekom drugom životu i nije im više važno. Mislim da je loše. I kako su reagovale kada je vaš kolega stupio u kontakt sa njime? Bile su začuđene? Ne, ne znaju ko su, ništa im od toga nije poznato, nemaju ništa, nemaju fotografije. Bez nikakve želje, nije im sada Kikindski muzej zagubicao? Ne, ništa. Mi ćemo im vjerojatno poslati katalog na kućnu adresu, radimo katalog. Oni nisu nasledile ništa od porodičnih albuma? Pa neko vjerovatno jeste. Fotografije su rađene i posle Drugog svjetskog rata, to nije tako daleka prošlost. Neko vjerovatno jeste, neko je to vjerovatno odneo negde sa sobom, ali mi prosto do tog nekog ne možemo da stignemo. Kao što nije sačuvana ni jedna medalja koju je Mihael Bon dobio za Grand Prix u Parizu za kvalitet crepa 1900. Toga nema u prostorijama same fabrike. Toga nema nigde. Što bi bilo logično da je ostalo u samoj. Nema nigde. Mislim, mi nema gde nismo tražili i nigde nije sačuvano, nažalost. Ali, kažem, evo, ova izložba je svojevrstan poziv
svima koji možda nešto imaju, a ne znaju da to nama treba, da je to vredno i tako dalje, ali svojevrstan poziv svima koji imaju neke podatke ili neka saznanja, a mi ih nemamo, da nam pomognu. Recimo, na izložbi će biti izložen crep, Bonov crep koji je rađen u Kikinskoj ciglani, crepovi nekih drugih ciglana i najveći deo tog crepa koji će se naći na izložbi je otkupljen iz privatne kolekcije. Dakle, muzej je pre 2 godine otkupio 127 komada crepa privatne kolekcije, zato što mi u muzeju nismo imali ni jedan komad crepa. Što je sad verovatno smešno većini Kikinđana, ali to pričamo o modelima crepova do kojih mi danas ne bi mogli da dođemo, bar ne u toj meri, ali bi neko trebao da se tome posveti 3 godine. Tako da nama najrazličitije stvari koje su predmeti, koji su identiteti Kikinde, nedostaju u zbirci i ovo jeste poziv da građani Kikinde pomognu da sakupimo predmete kako bismo na budućoj stalnoj postavci mogli da predstavimo šta je to identitet Kikinde. Imamo odličnu saradnju sa Žamboljem, Bon je i u Žambolju imao ciglanu i odanda smo dobili crep i ciglu Bonovu, tako da mi sad tu zbirku smo uspjeli nekako da formiramo. Ono što nam nedostaje su fotografije. Mi nemamo, imamo jednu i prilično lošu fotografiju Mihaela Bona i nemamo ni jednu fotografiju Mihaelovog sina koji je nasledio ciglanu u Kikinu. Da li je moguće da nema nikakvih tragova u štampi koja je izlazila? Moguće, nema ništa. Mislim, vrlo onako izluđujuće, ali nema ništa. Jako smo se trudili, Vladislav Vujin je tu temu obrađivao za potrebe stručnog rada, kada je polagao ispit za kustosa i već onda je bilo jasno da će biti prilično teško da se pronađe nešto, ali prosto tako je kako je. Mi imamo kontakt i u Bekeš Čabi gde Bon isto imao ciglanu, i oni također nemaju ništa. Mislim, vrlo su predusretljivi i Žombolj i Bekeš Čaba da nam pomognu na sve moguće načine, međutim nije ništa sačuvano. Ono što je naša ideja je katalog je u štampi i pisanje traje, preveden je na rumunski i na mađarski sa nekim sažetkom na engleskom i na nemačkom i naša želja je da izložba posle Kikinde putuje u Žombolj, u Bekeš Čabu, u Novi Bečaj, u Vinkovce, dakle u sva ona mesta gde je Bon nekada imao ciglane i možda će to biti način, možda negde jeste sačuvano, ali mi sad trenutno ne znamo i možda ćemo na taj način uspeti negde. Možda će neki drugi rođaci. Možda će se neko javiti negde podstaknut tom izložbom ili neko će videti ili čuti, pa prosto to je jedino što mi možemo sada da uradimo, ali mislimo da je Mihael Bon zaslužio da Kikinđani znaju ko je on i da prosto negde usput svi imamo na umu koliko on jeste bio važan za razvoj Kikinde i onda i danas i koliko zapravo dugujemo Mihaelu Bonu. Neko je februar u znaku Mihaela Bona. I mart. I mart ceo. April smo već čuli da nam stiže escajk. Jeste i ono što se krajem marta i tokom aprila ćemo imati još jednu izložbu. To sam htjela pitati, Međunarodni dan žena je između, da li ćete se baviti? Nažalost, nećemo. 8. martom, ni na koji način. Pa nećemo imati kad, mislim, da li će biti neka, ono što bi se rekao, neki manji sadržaj, jednodnevni ili ne, to je moguće da se desi, ali ne direktno otvaranje neke izložbe za 8. mart, jer je galerija, izložba o Bonu će trajati do kraja marta. Prosto ako stavimo neku izložbu koju smo stvarno puno uložili i ona jeste jako važna lokalna, mislimo da je važno da ona stoji malo duže nego ove druge izložbe, ali imat ćemo lepu izložbu koja se zove Svet reklama. Kraj marta će doći iz Muzeja Vojvodine iz Novog Sada. Odlična izložba i bit će postavljena u svečanoj sali muzeja. Sad otvorimo i taj neki treći front za izložbe. Onako je zanimljivo je kad gledate izložbe u različitim prostorima u muzeju i mislimo da će već samo to izlaganje te izložbe u svečanoj sali biti zanimljivo Kikinđanima. Ta sala jeste multifunkcionalna već sad, u njoj se dešavaju i koncert i 3D film Mamutu se pušta, ali prosto zašto da ne i neka izložba. Veoma je zanimljiva ta izložba Svet reklama, trebala je da bude realizovana u 2013. ali je
zadržana na nekom gostovanju i sada se vraća u Srbiju i dolazi u Narodni muzej Kikinde pravo iz Rijeke, recimo, ili Pule. Sad ne ona obuhvata papirne reklamne materijale? Raznovrsne reklame i u okviru te izložbe se nalaze i dva bonova crepa. Različite reklame iz Vojvodine najviše. I mi smo, eto, učestvovali u toj izložbi sa našim tim materijalom i sa nekim podacima, ali onako vrlo je, vrlo zanimljivo. Dakle, vi ste Kikindu kroz crep inkorporirali. Da, malo smo, eto, uključili u te neke reklame koje su bile značajne, često se pojavljivale u novinama. Dakle, uglavnom su to reklame koje pratite preko te neke štampe stare koje smo imali, prosto tu onda vidite šta je bilo vredno, šta nije bilo vredno, tako da i mi učestvujemo, eto, nekim našim manjim doprinosom u toj izložbi i ona će, Kikinđani će moći da je vide u martu i u aprilu. U maju je, naravno, Noć muzeja, 17. maja, iz čega uvek ostane neka izložba u galeriji. A što će biti tema Noći muzeja? Pa sad... Ove godine to je uvek najzanimljivije. Ne znam da li smijem još da kažem, ajde da to ostavimo. Za ja sam sigurna da vi to već uveliko spremate. Ne, mi to već uveliko znamo. Tako da neće biti tu promjena oko ključnog koncepta. Da, neće biti prosto, ali evo da ostavimo tu temu za još nekih mjesec dana, ali nismo, znamo, mislim, negde uspud smo se usaglasili šta će biti tema, ali prosto nismo je konačno dogovorili i sad da ne bude, eto, malo ćemo Kikinđanima. Nudimo im ove tri odlične izložbe pre toga, umeđu vremenu ćemo objaviti šta je tema za Noć muzeja. Noć muzeja je nama jako važna, mislim da to jeste negde naša ključna manifestacija muzeja u toku godine. Imamo ogromnu posetu u odnosu naravno na broj stanovnika, ona nije namenjena turistima, ona je namenjena lokalnom stanovništvu i zbog toga su uvek lokalne teme. Mi jesmo... Pa verovatno jedini muzej u Srbiji koji se bavi isključivo lokalnom nekom temom za Noć muzeja, dakle ne prihvatamo da dolaze izložbe sa strane, nego prosto Kikinđani su jedini posetioci u Noći muzeja i mi želimo njima da ispričamo neki segment iz istorije Kikinde i ja mislim da je to u stvari jako dobro. I Kikinđani nam svake godine pokazuju da to jeste dobro time što uvek dolaze u sve većem i većem broju. I posle toga, dakle, ostaje ta izložba neka od Noći muzeja. Imat ćemo lepu izložbu grafika koja dolazi iz istorijskog arhiva Pančeva. Zove se Lutajući otisak i bez obzira što je pravi istorijski arhiv, to je izložba grafika u kojoj će doći i pojedini umetnici i raditi grafike u galeriji muzeja i te grafike ostaviti nama za zbirku, što je isto jako interesantno i za dopunu zbirke savremene umetnosti. Avgust nam je popunjen, nije tu negde, imamo neke manje planove za avgust, a onda je septembar, naravno, Mamut Fest, gde dolazi verovatno neka izložba Prirodnjačkog muzeja i izložba Mankale iz Muzeja afričke umetnosti, to je jedna vrsta misaone igre, vrlo zanimljiva. Za oktobar je planirana izložba Carski darovi, to je izložba koja trenutno gostuje u Zrenjaninu, i to je izložba Muzeja istorije Jugoslavije, carski darovi koji su poklanjani Titu. Onako, vrlo lepe predmeti su u pitanju, vrlo zanimljivo, spominje se tu negde usput i protokol. Dakle, kako to izgleda kada vi poklanjate nekom nešto, gde se šta stavlja, na ovom stolu je ovo, na onom je ono. Dakle, to je negde, mislimo da je zanimljivo, predmeti su, kažem, vrlo lepi. Ali ima tu i dragocenih predmeta koji putuju? Ima dragocenih, mislim, svi su oni dragoceni, neki od njih su u priličnoj meri dragoceni, neki malo manje, osiguranje je prilično veliko, ali uz garanciju opštine može da se prosto to dogovori. Dakle, ne mora da se plaća ogromno osiguranje, sada većina muzeja to tako radi, da se uzme garancija opštine i da se prosto samo plati obezbeđenje prilikom transporta, a da ovo ostalo... A šta radite s obezbeđenjem tako vredne izložbe dok je ona u samom prostoru, u zgradi? Mi imamo video nadzor, spoljni nad zgradom i unutrašnji pred ulazak u galeriju, imamo stalno vodiče,
na izložbi, pogotovo ako je neka tako vredna, i imamo noć u portire. Tako da zgrada ima to neko i fizičko obezbeđenje 24 sata, a ima i taj video nadzor 24 sata i to je nešto što svi muzeji rade, više od toga ne može niti. Je li se to do sada pokazalo kao sasvim efikasna mera? Pa ja moram da priznam da mi nikad nismo ni imali problema, dakle nam mi stvarno nikad publika je jako pažljiva, jako kulturna, jako fina, mi nikad nismo imali problema. Ovo prosto postoji zato što muzejima znači kada čuju da imate obezbeđenu galeriju i što se tiče fizičkog nadzora i što se tiče ovog tehničkog. Setila sam se putujućih replika raznih slikara. Da. Gde su nastradala i ne samo na zgradi muzeja, nego na još nekim fasadama. Artura, a onda mi je nova vandalska ideja bila ovi, čini mi se, grbovi Crvene zvezde koji su crveno-belo osvanuli grafitno i na čini mi se i vaše zgrade na niz fasada još pre nekoliko dana. Kod nas nisu, kod nas to osvanuli pre, ili ako nisu osvanuli juče, kod nas su osvanuli pre dve godine kada smo stavili video nadzor. Ali sad u masovnom, čini mi se. Aha, nisam videla da su kod nas, mi imamo video nadzor i kada su osvanuli grafiti preko video nadzora su uhvaćeni počinioci. I mislim da se onda pročulo da mi imamo video nadzor, pa posle toga stvarno nismo imali problema. Artura je, dve ili tri slike jesu oštećene u Arturi, ali ono što je, dakle, ja to nisam tako doživela, vandale imaju, uveć će ih biti u određenom procentu. Ono što je meni jako važno je reakcija građana. Svaki put kada bi se uništila neka slika, građani bi bili mnogo više besni nego mi i mnogo više revoltirani i kako ćemo sad mi biti predstavljeni u nekoj široj javnosti i tako dalje. Dakle, ta privrženost građana prema tim kopijama koje su izložene po meni jako važni i mnogo važni od bilo kog vandalskog čina koji se desio i Kikinđani su bili jako zadovoljni tom izložbom, bilo im jako lepo, bilo im jako zanimljivo da prolaze pored tih slika svakodnevno, tako da mislim da je zapravo ta izložba bila uspešna izložba. Dakle, taj procentualni vandalizam koji se desio, koji je vrlo mali, mislim da možemo da zanemarimo i ja na kraju jesam zadovoljna tom izložbom, mada je posle toga nije niko uzeo. Slike su razbijane i u Beogradu i u Kikindi, ali nijedan muzej posle toga, ali mislim da prosto to treba da testiramo. Mi mislimo o nama, da li da smo jako kulturni ili da smo neka vandalska sredina, ali izlaganje ovako nečega jeste test za lokalnu zajednicu, koliko smo mi zapravo kulturni, koliko vodimo računa o tim slikama, o objektima i slično. I kažem, ta reakcija građana, evo i ti grafiti koji se crtaju, ja pretpostavljam da je većina građana užasno revoltirana, nemaju to gde da kažu. Mi kad smo imali izloženu izložbu, oni su nazvali telefonom i izražavali svoje nezadovoljstvo. Mislim da je i ovde isti slučaj, da vi imate ipak 90% građana, možda i više, koji cene to nasleđe i čuvaju i sigurno bi se pobunili kada bi videli nekog. Tako da mislim da to jeste važno da negde usput znamo koji je sa to procenat zapravo vandala i onih koji nisu vandali. Prekinula sam vas kod oktobra. Da, kod carskih darova. Dolaze carski darovi i u novembru imamo izložbu oktobar-novembar. Carski darovi su dakle sve ono što je Tito primao, niko ni pre ni posle njega. Samo Tito, samo Tito i samo od carskih i od kraljevskih porodica. Dakle, ne ono što je Tito dobijao, postoje mnogobrojni drugi vredni poklon. Razni šejici i ostali. Da, to sad nije u igri, nego samo carski darovi i kraljevski. Oni su izdvojili to kao izložbu. Mislim, lepi su predmeti stvarno pre svega i mislim da bi Kikinđani sigurno voljeli da ih vide. I ta izložba negde do novembra, polovine. Da li tu očekujete jugonostalgičare? Pa sigurno. U pretežnom broju publike? Pa verovatno, njih uvek ima, ali i to je ciljna grupa. Mislim, prosto, kažem, tako su izložbe osmišljene da budu namenjene svima. I jugonostalgičarima, i ovima, i onima, i to je jako, jako je važno. Dakle, možda neko će sigurno doći da vidi izložbu Carski darovi, neko ko nije možda bio godinom u muzeju, ali ništa nije bilo zanimljivo za njega. Mi treba da im pružimo različite sadržaje, tako da svako u nekih rasponu tri godine jedan put dođe u muzej. Tako ste definisali svoje misli. Tako smo definisali i mislim da to jeste naš posao. Mi smo muzej opšteg tipa, nismo tematski muzej, ne bavimo se samo jednom temom. Naš posao je da se bavimo različitim temama i to se jako trudimo da radimo.
U decembru će biti jedna arheološka izložba gde isto Muzej Vojvodine realizovao i mi takođe učestvujemo sa našim predmetima, isto kao u izložbi o reklamama. I to je, ja mislim, zanimljivo. Nismo dugo imali arheološku izložbu u Kikindi. Vrlo je lepa, vrlo interesantno urađena, ne klasična arheološka. Mislim da će i to biti zanimljivo. Opet nekom krugu ljudi koji redovno gleda, ne znam, Discovery, History, većina stanovnika gleda te kanale ili bar po anketama se to pokazuje. Tako da će sigurno i to biti zanimljivo. To su te koje su sigurno dogovorene izložbe. Jako sam čekala da čujem šta je to u poslednjem kvartalu godine, zato što ni ovde nisam u ovom pisanom materijalu videla nikakvu kopču sa sovama. I htjela sam da saznam da li će se muzej baviti i sovama, jer čini mi se da su one jako lako zadobile veliku pažnju, yes, ne samo lokalne, nego i nacionalne šire, javnosti. Mi smo imali izložbu o sovama pre 2 godine, i ove godine smo u novembru imali radionicu o sovama, koje ćemo sigurno imati sledeće godine. Dakle, to su ti neki sadržaji koji nisu, ne iziskuju puno finansijskih sredstava i oni se u tom nekom planu u kojem je šaljamo opštine ne navode taksativno. Dakle, ove izložbe koje sam navela sve imaju neku cenu, da li se plaća samo izložba, transport, osiguranje i tako dalje, to su malo krupniji finansijski izdaci. Ali ovo su manji izdaci. Mi smo imali jako lepu radionicu o sovama u novembru namenjenu deci, gde su deca istraživala gvalice, mapirala po drveću koliko ima sova, brojala sove na drveću, i mi smo da jako bila uspešna i sasvim sigurno ćemo imati i ove godine i sledeće. Sove jesu važne i jesu jako interesantne, jako značajne, i ja mislim da bi trebalo i više da se bavimo s ovom, ne samo mi, nego prosto svi građani Kikinde i sektor za turizam i svi mi u Kikindi treba da se bavimo s ovom, to jeste nešto što može da privuče, ja stvarno mislim, dosta turista van Kikinde. I kada pričamo o mamutici Kiki, da li je skelet mamuta nešto što je najupečatljivije za turiste koji dolaze? To me interesuje i odmah sam htjela da zamolim i za razmišljanje uprave u smislu onih najmlađih koji svake godine dolaze. Da li regrutujete tu one najmlađe petake ili nešto mlađe? Kako vodite računa da svaka generacija ne propusti da pogleda skelet? Dolaze, Kika jeste jako popularna, ona jeste naš centralni eksponat. Da, ono što bi na engleskom rekli highlight muzeja, ona jeste nešto što je najupečatljivije u našem muzeju i najznačajnije, i to je ono što svako ko dođe mora da vidi. Dakle, to uvijek imate u muzejima kada dođete i nemate vremena. Šta je ono mapirano vam je, šta je ono što morate da vidite pre nego što izađete? Kod nas je to stvarno mamut. To je nešto zbog čega većina ljudi koji dolaze sa strane i dolaze da vide mamuta. A koliko često vam se desi da vas pozovu iz neke agencije i kažu, mi imamo autobus ljudi iz Novog Sada, Poljske? Da li on se dešavaju takvi pozivi? Dešavaju nam se, uglavnom su to školske ekskurzije. Mi se nalazimo na nekom spisku preporuke Ministarstva obrazovanja za školske ekskurzije, i dolaze nam proleće i jesen su aktuelni, dakle to je sad sezona školskih ekskurzija. I onda osnovci dolaze da pogledaju. Osnovci dolaze u manjoj meri srednjoškolci i dolaze studenti turizmologije iz Novog Sada. Prva godina studija turizmologije iz Novog Sada redovno dolazi u Kikindu. Oni dolaze negde 5 dana za redom, uvek negde oko dana Ludoja, tako im valjda kreće godina, pa onda dolaze u Kikindu i dolaze u Kikindu da vidi kikinskog mamuta, zato što on jeste primer uspešnog razvoja kulturnog turizma. Jer nama se zapravo poseta počela da se povećava u muzeju realizacijom projekta Kikinski mamut i postavljanja svih tih sadržaja. I mamut jeste, kikinski mamut je primjer uspešnog projekta i projekta, dakle, primjera dobre prakse kako se razvija kulturni turizam negde. Tako da imamo tih posetilaca, imamo posete sa strane, dakle imamo i posete iz inostranstva, ali uglavnom nisu organizovane. To su, pre bi se reklo, neke porodične posete
Kikindžanima, pa onda dolaze u muzej. I je li potrebno da se vama najavi porodica i kaže imamo troje Nemaca da biste pustili nekome film, ili šta ako samo jedan čovjek uđe, plati ulaznicu, ali može da pogleda film? Može, film se pušta non stop. Zbog jedne osobe. I zbog jedne osobe. Film se pušta neprekidno, kad god neko dođe u muzej može da pogleda film i nema potrebe uopšte da se najavlja. Muzej radi od 10 sati ujutru do 8 sati uveče, od utorka do subote, i tu smo za posetioce. Čak ni grupna poseta ne bi morala da se najavi unapred, čak ni 50 ljudi da dođu u muzej. Muzej ima dovoljno kapaciteta da primi 50 i više ljudi. Ekskurzija se uvek najavljuje ranije, naravno, ali kogod hoće da dođe u muzej može kad god i pogledat će sve sadržaje kao i da se prethodno najavio. Da li je došlo do određenog zamora u muzeju ako pogledamo uspeh Kike, i tu smo zapamtili sredstva Evropske unije, u smislu apliciranja kod same Evropske komisije i Evropske unije, ali moguće da posle toga nije bilo moguće ponoviti uspeh, da se još nešto isprofiliše po uzoru na Kiku? Pa, mi smo posle toga radili projekat u okviru prekogranične saradnje sa Rumunijom i bio je realizacija, to je projekat se zvao Deca Banata, realizovali smo kamp i niz radionica, i posle toga smo se nekako više usredsredili na sredstva Ministarstva kulture, krenuli smo da radimo izmenu stalne postavke. I uradili smo koncept, uradili smo glavni arhitektonski projekat. Sećamo se konkursa koji je bio. Da, konkurs je bio. Po tom idejnom rešenju koje je pobedio se radi glavni projekat. Urađen je glavni izvođački projekat za onaj aneks, onaj stakleni dodatak. I projekat unutrašnjosti objekta je u toku i trenutno je stopiran, jer smo mi, u stvari mi sad radimo projekat interijera, odnosno projekat dizajna izložbe. Šta to znači? Ko tu ima posao? Šta se od njega očekuje? Tu imamo posao svi. Dakle, od svih kustosa se očekuje da... Koncept je jedna priča. Koncept je priča o novoj postavci. Dakle, tu uzmete i pročitate kao jednu priču o Kikindi, šta je ono što je jako važno i šta je to što će biti predstavljeno. Na osnovu tog koncepta mi sad pravimo spisak eksponata koji će biti izloženi, a da predstave tu priču. Dakle, to je nešto što je nov pristup za Srbiju, ali za Zapad ne. Eksponati nisu centralni i oni nisu glavni predmet u muzeju, i ne znam, postojanje nekog eksponata nema nikakvog smisla ako vi nemate priču oko tog eksponata. Nikom nije važno samo da gleda u nešto. Svako mora da pročita nešto o tome, da sazna nešto više, i to je ono što je najvažnije. Dakle, mi sad pomoću eksponata pričamo priču o Kikindi i mi sad biramo te eksponate preko kojih ćemo ispričati nešto o identitetu Kikinder. To je nova postavka. I to će biti koji period? To radimo do aprila. Ne, koji period će obuhvatiti ta nova priča o Kikindi? Bukvalno ceo. Od nastanka Kikinde ili koliko daleko u prošlost idete, da tako pitam? Idemo od arheologije, naravno, pa onda od osnivanja grada. Dakle, arheologija se pojavljuje, ali u nekom sad drugom kontekstu će biti predstavljena. Imamo istoriju grada i ta nova postavka će pratiti istoriju i posle i nakon završetka Drugog svetskog rata. Dakle, na toj novoj postavci će biti predstavljena i Toza Marković i Livnica sa Opelom, neki malo savremeniji događaj koji su isto sad već deo prošlosti, ali ih mi ne doživljavamo tako, a trebali bi da budu predstavljeni na postavci. Ono što je tu, ja mislim, najvažnije je što smo mi za posao dizajniranja nove postavke angažovali stranu firmu. To je firma Martello Media iz Irske, iz Dublina, koja ima 25-godišnje iskustvo u interpretaciji. Dakle, to se tako zove. Dakle, neko visoko profesionalan, to hoćete da kažete? Visoko profesionalan, jako se... Ko se javio na tender nekog muzeja iz Kikinde? Da, koji se javio na tender muzeja iz Kikinde. Znači da je bio međunarodni tender da biste ih privukli? Bio je dvojezični tender. I mi jesmo s njima imali kontakt i oni su jako zainteresovani. Oni su radili u Irskoj, radili su u Engleskoj i u Americi,
i nikad u ovom delu Evrope. Nikad na Balkanu, nikad u jugoistočnoj Evropi. Mi smo im jako zanimljivi. A vi ste im onda ulaznica za ovo tržište, da, u stvari. Mi u stvari jesmo ulaznica za ovo tržište. Oni se pojavljaju, bili su na jednom seminaru u Hrvatskoj, imaju sad kontakt i u Sloveniji, ali hoće da rade sa nama. Tako smo mi sklopili ugovor o saradnji sa njima krajem 2013. godine. Oni su radili taj neki početni plan i sad ostaje da do kraja ove godine, kako je to predviđeno ugovorom, oni urade taj projekat dizajna, odnosno enterijera postavke. I to je nešto što je to jako važno. To nisu samo police, to nisu samo objekti koji mi se nazivaju. To je bukvalno sve, dakle, to je, oni će... To može obuhvati i nekakvo krečenje, stolariju, molarske radove. Oni će to reći. Dakle, neće biti izvedeni radovi, oni će samo uraditi projekat po kojem će se to raditi, ali to bukvalno znači sve. Ali to mogu znači to sve zahtevati. Grafički dizajn, kakav će okvirni biti grafički dizajn, da li ćemo, kada predstavljamo... ne znam, na primer livnicu, da li ćemo koristiti više savremene tehnologije, da li ćemo koristiti touchscreenove ili nešto slično, ili ćemo koristiti više eksponate i kako ćemo ih koristiti i kako će posjetilac rukovati tim eksponatima, jer to je ono što je akcenat u većini zapadnih muzeja, je da je posjetilac aktivno angažovan. Posetioci u Zapadnoj Evropi u muzejima nisu posetioci koji idu s rukama iza leđa ili u džepovima i samo hodaju, gledaju i čitaju. Dakle, nego su posetioci koji stvarno nešto rade, naravno, da, koji mogu sve da dotaknu, aha, koji mogu da i sami istražuju. Dakle, razni podaci se sakrivaju u fijokama, na najrazličitijim mestima, i od vas se traži da kao posetilac budete jako aktivni i angažovani prilikom posete. Kod nas rane kod ne važilo, ono, ni slučajno nešto nedodirnuto. Da, ni slučajno, mir, tišina, nema razgovora, nema ničega i ništa se ne pipa. Potpuno je suprotno. Muzeologija svetska, američka, zapadnoevropska, potpuno drugačije radi i tamo je sve dozvoljeno. I to je ono čemu mi težimo i to nam je glavni cilj. Dakle, da postavimo novu stalnu postavku u muzeju koja će biti usklađena sa tim zapadnim standardima i u kojoj će posjetilac prosto moći sve. Dakle, sve mu je dopušteno i posjetilac je neko ko je najvažniji svakom muzeju. Dakle, kod nas je, menja se to polako i kod nas, ali do pre 10 godina je uvek bilo da je eksponat najvažniji jednom muzeju. Dakle, nije eksponat, nego je posjetilac najvažniji i nama je najvažnije da se posjetilac osjeća prijatno i da kroz zabavu nešto nauči. Koji je rok do kada Irci moraju da završe taj koncept? Irci moraju da završe do kraja 2014. Do kraja ove godine i završetkom njihovog posla mi ćemo imati objedinjenu u potpunosti projektnu dokumentaciju. Koliko košta samo irsko angažovanje? Irsko angažovanje košta nešto malo preko 2 miliona. Mi smo deo platili prošle godine. Dinara. Sredstvima Ministarstva kulture i u ovoj godini smo isto aplicirali za sredstvo Ministarstva kulture i sasvim očekujemo da ćemo i to dobiti i kod pokrajinskog sekretarijata i kod Ministarstva kulture. I deo naših programskih sredstava naravno će da ode na tu stranu, jer to jeste strateški cilj muzeja kada pričamo o periodu od 5 godina da se postavi nova postavka. I to je razlog zašto nas nema na evropskim fondovima ovih par godina unazad, jer mi zapravo nemamo sa čim. Evropska unija je do pre par godina finansirala izradu projektne dokumentacije, ali je prestala. Prosto ona je to finansirala u jednoj deceniji i sad je dosta. Ko ima projektnu dokumentaciju može dalje da aplicira, ko nema... Ne može, ali dakle, morate da imate... Dakle, možda najranije 2015. da se javite kod da njih. Da se javimo na neki konkurs, kada objedinimo projektnu dokumentaciju i kada zapravo budemo znali koliko nama sredstava treba i za građevinske radove, i za radove koji su potrebni da se izvrše unutar objekta, i onda planiramo da apliciramo kod nekog fonda Evropske unije, da li samostalno, da li u saradnji sa... Imamo odlične kontakte u Sloveniji i veoma su zainteresovani da sarađuju sa nama. Postoji ideja o zajedničkom projektu između Slovenije i Srbije, odnosno između muzeja nekog u Sloveniji i našeg u Kikindi, možda čak i muzej u Hrvatskoj, što bi vodilo uspostavljanju neke ozbiljne regionalne saradnje.
To jeste način. Mi od Slovenije možemo jako puno toga da naučimo. Oni su muzeološki znatno otišli ispred nas, nekih 10 godina sigurno, i oni jesu neko ko je nama primjer dobre prakse, a nalazi se u neposrednom okruženju, imaju vrlo slična iskustva kao mi, dakle ne može nama da bude reper neki muzej u Americi, ali oni potpuno drugačije funkcionišu, ali prosto Slovenija jeste neko ko je nama blizak, pa čak i Hrvatska, i mislimo da idemo na tu regionalnu saradnju, ili ako ne, onda samostalno muzej da konkuriše, ali kažem, u svakom slučaju od sledeće godine nadalje ćemo sigurno biti jako prisutni kod fondova Europske unije, jer su to sredstva koja država Srbija neće nikad odvojiti, ministarstvo za Kikindu, to prosto ne možemo da računamo na tako nešto, i ta sredstva ćemo naći upravo kod fondova Europske unije. Imamo dobro zaleđeno, imamo lepe reference i sa projektom Kikijski mamut i sa projektom Deca Banata, tako da mislimo da bit će nas u fondovima Europske unije. Više puta u ovom razgovoru spomenuli smo period od Drugog svjetskog rata na ovamo i odmah mi je ideja 6. oktobar, 12. novembar, dakle svi oni datumi koji su bili u anketi koja je organizovana i rezultat je izostao. Mi i dalje ne znamo šta je nama dan grada. Anketa je vezana za izložbu. Tako je. Anketa vezana za izložbu. Ona je bila pokrenuta u okviru debate oko toga šta bi trebao da bude, ali ja sam shvatila tada i šta bi trebao da bude datum koji Kikinđani žele i da bi to trebalo bude neko osnovno polazište, da li za okrugli sto, za izradu nekog skupštinskog materijala. Naša ideja kad smo pravili tu izložbu je bila da svima kroz tu izložbu, dakle bez mešanja, bez iznošenja našeg stava, šta mi mislimo kao muzej, ali mi uopšte nismo, uopšte nije važno naše mišljenje, šta mi mislimo da bi trebalo da bude dan grada. Mislimo da Kikinđani treba da kažu šta bi oni želeli da bude njihov dan grada. I izložba je bila zamišljena tako da se svi ti, da se predstave najvažniji datumi u istoriji Kikinde. I onda bukvalno imamo 6 datuma iz kojih Kikinđani mogu da se opredele za neki ili za nijedan, u tom slučaju nemamo dan grada. Međutim, Kikinđani su glasali, ali mi nemamo dan grada. Kikinđani jesu glasali, ali to je bilo, mislim, dobro, mi nismo, muzej nije u stanju da organizuje glasanje kao što biste to mogli na biračko mesto. Tako da smo mi onda imali posetioce koji su ubacivali po 10 listića, pa onda dođu čitavi razredi sa časa veronauke, pa svi glasaju za letnik Svetog Nikolu. Pa je to na kraju, mislim, ti rezultati ankete uopšte nisu bili validni. Ono što definitivno... Nisu imali težinu u relevantnosti. Nikakvu. Tako da su rezultati ankete, mislim da je letnji Sveti Nikola imao najviše glasova, i onda negdje u izjednočenom odnosu 12. novembar i 6. oktobar. Ali prosto mi smo očekivali da to bude... Prvi korak ide od nas, evo ovo su ti datumi, oni su važni zbog tih i tih stvari, ovo su činjenice prosto, a sada opštinska vlast ili neko organizuje... I vi ste tada animirali i političke partije koje su držale različite konferencije za novinare baveći se tom temom. Jeste, nama to jeste bila ideja. Onda su se desili izbori i onda je sve stalo. I vlast više nije imala to u svom fokusu, evo 2014. je ponovo izborna godina. Ponovo, verovatno, to neće biti najvažnije pitanje. Pa naša ideja jeste bila da muzeji to treba da rade. Dakle, taj izložba je pravi primjer šta jedan muzej treba i mora da radi u 21. veku. To je da skrene pažnju javnosti na neke tekuće probleme, bukvalno kao što je to nedostatak dana grada. Mi ne kažemo šta treba da bude dan grada, mi samo damo sve činjenice, stavimo na sto i pokažemo svima, i na taj način iniciramo neke dalje korake kod onih koji o tome stvarno odlučuju. Naš posao bi mogao da bude i izložba o deponiji, pa sa nekom istorijatom izgradnje deponije, sa pričom o reciklaži, koliko je ona važna i zašto. Dakle, muzeje u 21. veku su tu da ukažu javnosti i tim nosiocima odluka na neke stvarno bitne stvari. Bez našeg subjektivnog događaja toga, doživljaja toga. Tako da, ta ideja o izložbi za dan grada, ona jeste uspela. Mi jesmo animirali
sve političke strukture, ta izložba je bila odlično posećena, građani su dolazili, bili su veoma zainteresovani, ali prosto nije se desio korek napred, ali korek napred nema više veze sa nama, nismo mi ti koji dalje organizujemo okrugli sto. Okrugli sto i ustanovljenje dana grada treba da organizuje neko kome je to zapravo najvažnije. Da, ali oni materijali, čini mi se, na panojima koji su bili o svakom od ponuđenih datuma su bili vrlo kvalitetni, u smislu da bi valjalo te tekstove začuvati i negde proslediti možda novoj vlasti. Pa da, imamo mi to sve sačuvano. Ako nekog interesuje, mi sve to imamo sačuvano. Dobra su polazna osnova za donošenje odluke. Da, jasno, mislim, to je sve sačuvano i ako nekog interesuje, da, naravno, mi to sve i dalje imamo. Ali prosto sad, dok to bude tema, kad će biti to tema, ne znam. Mislim, nije strašno ni da Kikinda nema dan grada. Postoje gradovi koji nemaju dan grada. Mislim, ne znam kako Kikinđani žele. Mislim, negde, ja sam negde konstatovala ove 2013. u okviru Dana Ludeja da, mislim, kad bi pitali Kikinđane da li hoće da im Dani Ludeja budu dan grada, ja mislim da bi to ubedljivo pobedilo. Dan grada ne mora da bude čak ni istorijski važan datum. Dan grada može, dan grada je nešto što je važno stanovnicima tog grada ili te opštine, može da bude bilo šta. Ali mi smo uradili naš deo posla, inicirali priču o tome, dalje se ništa nije desilo, ja prosto ne mislim da mi treba dalje da se mešamo u to. To dalje više nije naš posao. Naš posao je da damo relevantne podatke i da prosto to bude naše. Mi nemamo pravo da se mešamo dalje. Namjerno sam pitala ovo u vezi sa izborom, povezavši lokalnu samoupravu, da bismo došli do toga kako je saradnja Narodnog muzeja sa drugim ustanovama kulture u Kikindi. Dobra je, mislim, vrlo dobra. Mi nemamo sad neku direktnu saradnju, svi radimo različite stvari. Mi nemamo neku saradnju što se tiče nekih ozbiljnijih zajedničkih projekata. Zapravo oni nemamo sad to nešto što nas zapravo suštinski vezuje. Ali imamo odličnu saradnju, ovo što se tiče tu neku kolegijalnu, da izlazimo u susret jedne drugima kad god nešto treba, da dajemo prostor, da pomažemo na najrazličitije moguće načine. U nedelju dana ranije je ovde gostovala Danijela Mandić kao v.d. direktora kulturnog centra i onda rekla da je u pregovorima sa Jovanom Kolundžijom, te da se nada da bi taj koncert zaista mogao biti u zgradi muzeja, imajući u vidu akustično sale koju posjedujete, a ne u zgradi kulturnog centra, iako je kulturni centar verovatno organizator. Da, ali upravo to. Dakle, mi izlazimo u susret za sve te neke događaje i sala muzeja se, iznajmljivanje sale se naplaćuje, ali ne za ustanove kulture. Dakle, to je ta neka kolegijalnost, da ustanove kulture, što god da neko drugi organizuje, i treba mu sala koja se nalazi u muzeju, naravno da će dobiti bez naknade, jer pričamo o sredstvima iz opštinskog budžeta koje i oni imaju isto kao i mi, i prosto nema smisla da to radimo, i naravno da se njima uvek i malo više izađe u susret, dakle šta god da treba. Ali interesuje me kako dolazi do tehničkih preklapanja. Recimo, 20. oktobar je bila sreda, netipičan dan za otvaranje izložbe, i 19 sati i kod vas atraktivna izložba i u Teri atraktivna izložba. Ja budem u potpunom očaju. To nam se dešava par puta i uvek kada su neki jako važni događaj. I navikli smo da je to uvek petak, pa preklapanje. Uvek molimo i gledamo i kako ćemo mi da se organizujemo u redakciji, kažemo valjda će staviti jedni 18, a drugi 19. Uglavnom se i pomeramo petak. Ali onda odjedan put izaberete sredu, pa 7 i 1 i drugi, potpuno nevjerovatno od svih dana u godini baš. Jeste, mi se uglavnom nasred srede da se sretimo. U petkom otvorimo i uglavnom se pomeramo. Ako je Tera u 7, mi se pomerimo na 6 ili na 8. Čini mi se da Galerija S već sama izabrala 20 sati baš da bi to... Jeste, oni su otišli na 20 sati da bi izbjegli nas, koji se dešavamo uglavnom u 7. Četvrtak je biblioteka. Biblioteka uvek drže kulturne večeri četvrtkom. Pozorište je utorak i subota. Prosto zna se, svako ima neki svoj dan u nedelji. Ovo se sasvim slučajno desilo. Terena izložba nije trebala da bude otvorena u sredu, nego da li neki dan pre toga ili posle toga, nisam sigurna, ali oni su nju u poslednji čas pomerili za sredu zbog ne znam kojih razloga.
Mi smo našu... Zbog putovanja učesnika, dakle potpuno da. Tehnički razlog. Naš je isto bio tehnički razlog, četvrtak je bio Sveti Aranđel i nama su iz muzeja Nikole Tesle sugerisali da misle da ne bi bilo dobro da otvaranje izložbe bude na dan kada je prilično velika slava, nego da pomerimo ili na sredu ili na petak i njihovom direktoru više odgovarala sreda. I on isto čovjek dolazi iz Beograda i stalno na nekim proputovanjima i ostala je sreda i mi smo zakazali otvaranje za sredu u 7, misleći da sredom se baš stvarno puno toga ne dešava i sigurno se ništa drugo neće desiti u gradu u sredu. Međutim, onda se ispostavili, to smo čuli, ja mislim, dan ili dva pre samog otvaranja izložbe, da i Tera isto u sredu u 7 i prosto je ostalo tako. Mislim, više niko nije mogao da pomera, ni oni, ni mi, nije bilo smisla da direktora muzeja Nikole Tesle sad pomeramo za neko drugo vreme, datum, on se čovjek organizovao. Ali bar pola sata da publika sa jedne izložbe pređe na drugu. Da, na drugu. Tako, da ne mora da bira između dva otvaranja. Da, nekako, mislim, jeste jako je nezgodno za publiku, ali, kažem, mislim, dobro, Nikola Tesla ima ogromnu posetu posle i svi oni koji nisu mogli da dođu na otvaranje su, naravno, došli kasnije, tako da, tako je, mislim, nije bilo prijatno ni jednima ni drugima, jer na otvaranjima izložbi nema, otvaranje izložbi nisu toliko posećene, nema toliko posetioca i onda nam je jako važno da i to malo zainteresovanih ljudi pridobijemo da dođu kod nas i nikom nije sve jedno, ni Teri ni nama, kada se sudarimo, pogotovo što su obe izložbe jako zanimljive. Ali tako je, mislim, nismo bili u mogućnosti ni mi ni oni da se pomerimo ni malo, ni pola sata i morali smo da otvorimo tako. Ali ja se nadam da neće biti puno takvih preklapanja. Nama je jako odgovaralo u stvari postojanje kulturnog vodiča dok je izlazio, jer je onda, oni su prilikom priprema za štampu, mi smo slali sadržaje za kulturni vodič i onda oni prilikom priprema za štampu vide gde se šta preklapa i onda nam samo jave, poklapate se sa ovim ili sa onim i mi momentalno tad menjamo, a to se dešava mesec dana ranije, kada je moguće menjati, ovo se desilo dan, dva ranije. Tako da ja se nadam da ne, u 7. februar, ja molim sve da ne organizuju ništa. Mi imamo izložbu o Mihajlu Bonu. Suvenirnica, kako ona funkcioniše? Suvenirnica funkcioniše, lepo. Doduše, sporo polako napreduje. Suvenirnici je jako puno vremena trebalo da dostigne taj neki nivo prometa koji je sad dovoljan da isplati platu zaposlenog. Če je trebalo da prođe jedno 5 godina da bismo mi došli dotle. Zapravo suvenirnica, mislim da je glavni problem što je suvenirnica na spratu. Što većina ne zna da ona uopšte postoji. I što je potrebno da ste vi posetilac muzeja ili nekog sadržaja unutar zgrade muzeja koji se dešava na spratu da biste došli i videli da mi imamo prodavnicu suvenira. I to je ono što, ja mislim, smanjuje promet u toj prodavnici suvenira. Da li bi neka tabla ispred pomogla? Mi smo svoj vremen imali neku reklamu, ali... Pa sad već mislim da ne. Sad većina zna da mi imamo prodavnicu suvenira u muzeju. Pomogla bi da smo je stavili pre 7 godina, sasvim sigurno. Ali i njoj je trebalo vreme da proradi. Mi pre 7 godina, kad smo otvorili tu prodavnicu, nismo imali ništa veliko unutra. Bio je problem nabaviti, naći proizvođače. Pa te proizvođače ne terati da proizvode suvenire kako je to određeno po knjizi standarda od strane dizajnerske kuće koja je radila. Pa onda sad Kikan izgleda tako, ona mora da izgleda ovako, ona je zaštićena u Zavodu za zaštitu intelektualne svojine i ona mora da izgleda tako, ona mora da bude te narandžaste boje. Ne može da se pojavlja sad u nekim različitim oblicima i sad ne znam kakvim varijacijama, može do izvesne mere, dalje ne može. Pa smo onda imali problem sa... ne znam, ko proizvodnja magneta, pa ko pravi te magnete, pa ko pravi one prosne. Mislim, prosto, to je potpuno nešto novo i trebalo je stvarno da prođe par godina da ta prodavnica proradi, da mi sad imamo stalne dobavljače, da mi znamo gde kupujemo ovo, gde kupujemo ono, da možemo da formiramo cene, da prosto ne znamo koje bi sad to bile vrednosti nečega što mi prodajemo. Mi proizvodimo
Devika koja radi u prodavnici suvenira proizvodi i sama magnete, mi smo preregistrovani za proizvodnju i pravi kopije arheoloških posuda, imamo i peć za pečenje keramike, dakle mi i sami proizvodimo jedan deo suvenira koji se prodaje u prodavnici, ali trebalo je jako puno vremena da prođe, da mi nekako nađemo najbolji način kako će ona da radi. Sad ona radi, većina kupaca u prodavnici su posetioci muzeja, retko kad se desi da neko dođe, da nije posetilac muzeja, samo je došao u prodavnicu suvenira, ali i to je značajno, to se dešava tek od prošle godine. I ja sam bila recimo prvi put kad sam videla gospođu jednu koja je došla i kao izvolite, hoćete da pogledate muzej, ne, ja samo idem u prodavnicu. To je nešto što je jako važno. E sad naravno bilo bi dobro da imamo više takvih ljudi, ali proizvodi u prodavnici suvenira su vrlo specifični i vi njih možete da kupite da biste nekom poklonili nekim određenim povodom. Tako da prosto mislim da ona ne može, ne znam kako da radi, i njeni kupci jesu pre svega posetioci muzeja, jer sad mi bismo tu mogli da proširimo asortiman i sigurno ćemo to uraditi, ali kad budemo realizovali novu postavku, onda će ona biti potpuno drugačije koncipirana i prodavnica suvenira po tom projektu će se nalaziti u aneksu, u tom staklenom novoizgrađenom delu, odnosno tom delu koji će se izgraditi u dvorištu muzeja, i ona će biti prvo na šta vi naiđete i ona će biti prilično transparentna, ali u staklu, u dvorištu, i to ćete prvo videti. Prodavnice i kafe će biti tu u prizemlju, tako da ćete vi i kao posetilac, kao gost kafea, možda kupiti nešto u prodavnici, ali ona je nešto na šta prvo naiđete i kroz šta izlazite kad idete iz muzeja, i tako i u većini muzeja, i onda mislimo da će tu prodaja ići znatno bolje i da će ona sama funkcionisati mnogo bolje. Ova druga kapija koja je izgrađena pre nekoliko godina, to je probijena, da li je ona u predlogu korišćenja? Ne, ona se neće koristiti, ona će ostati na zgradi. Mislim, nema potrebe da je zidamo ponovo, taj zid, mislim, to je bukvalno trošenje sredstava bezrazložno. Ona se neće biti u funkciji, bit će pregrađena iznutra, ali će ostati kapija kao kapija. To jeste neko vraćanje prvobitnog izgleda, ali nama prolaz sa te strane prosto ne treba i prilično je nezgodno. Ta staza je jako uska, tu imate jako blizu zelenu površinu. To jeste neki bočni ulaz, on je funkcionisao kada niste imali pešačku zonu na trgu, ali sada nama ona nije nijedkakve koristi. I da se, pošto se bližimo kraju, vratimo na ovaj vaš poziv i deo gde ste pričali o tome da nemate dovoljno ni podataka o Mihajlu Bonu, pošto je to prva izložba koju najavljujete, niti materijala. Za sve one koji razmišljaju da bi nešto mogli darovati muzeju, jer njima nije potrebno, a muzeju bi bilo dragoceno, kako proceniti šta je to što zahteva, a nezavisno od Mihajla Bona, Narodni muzej? Što bi mogao pothraniti kao vrednost? Pa sve ono što je kikinsko. To je apsolutni naš prioritet da otkupljujemo, primamo na poklon, kako god, ono što je kikinsko, što jeste identitet Kikinde. I verovatno nikom ne bi palo na pamet da smo mi pre dve godine otkupili kolekciju crepa, da smo recimo iz Hemika dobili raznu ambalažu, reklamne etikete, imamo jako lepu sad kolekciju Hemikovih proizvoda, imamo slično to iz Pika, imamo nešto iz Prime, to je ono što je nama jako važno. Recimo, septembra, letos i u toku septembra, čitava akcija je bila, trebali su nam mali autići, modeli Opelovih vozila koji su postojali u autokući u vreme kada su se prodavala Opelova vozila, i nama je trebao jedan model autića tog Opelovog za izložbu i nismo mogli da ga nađemo. To više niko nema. Mi recimo imamo jako malo kataloga iz nekadašnje autokuće, svega 2-3, ja mislim, primerka, to nemamo. Tako nešto što je jako kikinsko, a građani, ja mislim, ne misle da je to eksponat. Verovatno nikom ne bi palo na pamet da je sad taj neki autić nama eksponat, ali on stvarno jeste, kao što je i crep
nama sad eksponat, pa evo, mislim, Toza ne proizvodi više crep, Tozin crep je nama isto eksponat, mislim, imamo ga, ali ovaj, sve ono što je baš kikinsko, sve ono što je iz nekadašnjih kikinskih štamparija, sve ono što je, mi smo razgovarali, evo sad, pred ovu emisiju i pitala sam vas za tanjir iz hotela Narvik. Dakle, hotel Narvik jeste identitet Kikinde. Jedan od jako važnih identiteta Kikinde iz 80-ih godina i za, ajde da kažemo, 20 godina, ako mi sad ne prikopimo materijal, toga više neće biti. Mi možemo da napravimo posle neku repliku ili nešto slično, ali to više neće postojati. A jako je važno da postoji i ne znam, možda će biti jasnije ako muzej u Sloveniji recimo rade tako što konstantno sakupljaju sve ono što se i danas dešava. Primjer radi, ne znam, Banini izbaci novi keks i mi uzmemo tu ambalažu i čuvamo je. I nakon 5 godina se to otvara, radi se neka interna revizija na tome što je skupljeno. I jedan deo se ostavi, jedan deo se skloni, ali vi posle 5 godina već imate neku jasniju sliku da li će to nekad biti važno za istoriju ili ne. Nakon 10 godina se ponovo pregleda taj materijal i vi posle 10 godina stvarno možete da znate da li je to važno ili ne, i onda ovo ide u zbirku, inventariše se kao eksponat, a ovo ostalo ne ide. I evo sad, tako na neki taj plastičan način možda da objasnimo građanima Kikinde, šta je ono što nama jeste važno, ali to je to nešto što čini Kikindu. Što svi kad ne znam, razmišljamo o Kikindi, na šta sve svako od nas pomisli, to je ono što je nama jako važno. Ja bih vam rekla Veka radio. Da, pa ne, ali da, upravo to, mislim, jednog dana će jako biti važno da imamo logotip Veka radio. Dakle, ono što je lako u današnje vreme je zato što imamo sve u elektronskom formatu, dakle sve te, recimo ove sve etikete iz hemika i sva ambalaža, to je crtano, to niste imali, mi nemamo taj grafički dizajn u kompjuteru i nama je jako važno što to imamo. Banini već sad radi drugačije, dakle to sve postoje elektronski, vi to možete da odštampate i da imate, ali sve to jeste važno da imamo, možda ni tu elektronsku bazu podataka neće neko čuvati večno, nego će prosto baciti, a nama će to biti od koristi. Tako da, da, naravno, i Veka radio. Mislim, to je isto deo istorije, sad pričamo već sa distance od više od 20 godina. Zašto da ne? Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledalci, pratili ste nove priče i u njima Lidiju Milošinović, direktorku Narodnog muzeja u Kikindi. Ostanite i dalje uz VK.